Poenta ove priče nije da vas zastrašimo, već da vas upozorimo da nikada sa strancem ne treba otići negde, pogotovo ako vam nudi slatkiše i lepe stvari. I taman, kad su deci igračke u potpunosti zaokupile pažnju, Baba Roga je iskoristila svoju priliku. Prišunjala se lagano da je ne primete. Povukla vrata od kaveza i on je u trenu bio zaključan. Zatim je uzletela, uspravivši kavez koji je bio odlična zamka i počela da likuje nad jadnom, prevarenom dečicom. Mama, mamice! Upomoć, mama, upomoć! Oh, kako ste naivni, dečice slatka. Mislim, slatka kao najslađa hrana. Šta ste mislili da ćete dobiti čokoladu? Pa vi ste moja čokolada. Moja poslastica za danas. Znate, ali ja sam ipak specijalno za vas pripremila čokoladu. I to toplu čokoladu, ali sa vama u njoj. Pogledajte. Najpre, da poletim malo od sreće, šta? Niste znali da i to mogu. I evo, spremna je šerpica, čokoladica i dečica u njoj. A sada malo da promešam čorbicu. Pomozite! Upomoć! Mama, mamice! Baba Roga je nastavila sa mešanjem i onda je počela da dodaje svoje omiljene začine. Kako volim ove dodatke u jelima. Moram još malo da dodam. Nije dosta, nikad nije dosta. Sa zadovoljstvom je mešala svoj ručak i trudila se da ga što bolje pripremi. Prosto je uživala u tome. Ugasit će mi se vatra. Odmah se vraćam, slatkiši moji. Idem po još drva za što bolju vatricu. Odmah se vraćam, a vi radite šta god želite, ali ne zadugo. Mama, upomoć! Mamice! Upomoć! Mama, pomozite! Upomoć! Smirite se, odmah se smirite. Moramo iskoristiti ovu priliku dok se Baba Roga ne vrati. Ali kako da se izbavimo odavde? Kako? Ne znam kako, ali pustite me da malo razmislim. Brzo misli, brzo. Znam. Odmah me sada saslušajte i budite smireni. Skupite se brzo i podignite me da probam da otvorim ovaj kavez. Deca su se nekako skupila, podmetnula svoja leđa i Maša je uspela da se popne do vrha kaveza. Bilo joj je veoma teško da svojim malenim ručicama otključa kavez, ali je ipak na kraju konačno uspela. Uspela sam! Maša je brzo podigla poklopac od kaveza, izvukla se i zaključala kavez kako Baba Roga ne bi primetila da se nešto desilo. Braćo i sestrice moje, idem najbrže što mogu da pozovem nekoga u pomoć. Čuvajte se, trčat ću najbrže što mogu. Evo stižem, dečice moja. Donela sam drva za što bolju vatricu. Moram dobro da založim. Uskoro će moj današnji ručak biti spreman. Hajde, hajde, lepi moji. Da li ste spremni? Čekaj, šta je ovo?
nešto nije u redu. 1, 2, 3, 4. A? Pa šta je ovo? Govorite gde vam je sestra, govorite gde, govorite kad vam kažem. Govorite vi mali prevaranti. Platit ćete mi za ovo, platit ćete, jel vam jasno? Jazbini se kriješ ti, ohola zla veštice. Ja sam majka ove dece, odmah da si ih pustila. Ne pada mi na pamet, ne prilazim. Ništa me neće sprečiti danas da ih pojedem, pa ni njihova rođena majka. Slušaj me ti i svo zlo ovoga sveta. Moja deca nikada neće biti tvoj ručak. Ja sam majka kakvu još do sad nisi upoznala, a sad ćeš to i videti. U pakao ću te poslati tamo gde ti je i mesto. Ne! Uspelo je. Mama, mamice naša, mamice. Dečice moja draga, pa šta ste to učinili, lepi moji? Ali u redu je sada, najgore je prošlo. Idemo kući, dečice moja, sada ću vas osloboditi. Mamice naša. Dečice moja, dođite da vas poljubim. O, dragi moj, dobro je, dobro je. Idemo kući, bit će sve u redu. Deco moja draga, da se okupimo sada svi nakon svega što nam se desilo. Prošli ste, najdraži moji, nažalost kroz jednu tešku i bolnu lekciju. Nadam se da više nikada nećete ponoviti istu grešku i sa neznancem otići negde, sa neznancem koji nudi slatkiše i lepe stvari. Majka je tu da vas čuva i štiti, ali majka ne može uvek sve da vidi. Zato morate naučiti da brinete o sebi, o svojim sestricama i braći. Morate izvući pouke iz ovakvih stvari i biti pametni. Ne dozvolite više nikada da vas prevare slatkorečive reči neznanca.